Tokom posete predsednika Aleksandra Vučića Pirotu neizbežna tema bila je i privreda. Novinare je interesovalo koja je sudbina Tigra AD u kome je uveden UPPR i država ima deo vlasništva. Najvažnije je da nam poverioci ne naprave problem da ne idu u naplatu svojih potraživanja pre vremena da bismo napravili mogućnost i šansu da Tigar ozdravi, da prođe se kroz UPPR. UPPR vam je neka vrsta predstečajnog postupka u kojem imate poslednju šansu da izvučete preduzeće, da to definišem na taj način. Ovo jeste poslednja šansa, mi se borimo da pomognemo koliko možemo i ako vi pronađete neki dodatni način ili šta je to što još možemo da uradimo, poborit ćemo.